kada su stari zapitati kako se desi kašlje tablice. Da tako govorite? Pa kako kašlje? Dobro sam. Nije li tako? Onda kažete... Dobri sam. Onda kažete... Dobro sam! Kako kažete? A kad ja vama kažem dobar dan, vi onda meni kažete... Dobar dan! Ako treba, onako... Najjačim glasom da kažete... Dobar dan! Ej, tako se probudili, jeste dobro dođu školovi? Ili kažete, gde se vi sad nalazite? Ja, tu ne se prodaju krompiri, jel' tako? Kako ne? Pa šta se radi na sajmu knjige? Na sajmu knjige i grafike. Kakva mudra reč, sajam knjige i grafike. Dobro, ja se zovem Elizabeta, inače me moji drugari zovu Beta, i ja radim u biblioteci. Kaži šta je to biblioteka. Ajde ti, najjači, zimiš i čekaj. Još čiši. Gde? Da li se prodaju? Jel se prodaju? I znaju se knjige. Jeste. U biblioteci žive knjige. I u biblioteci, gde žive knjige? Ko će da mi kaže? Znate gde žive knjige? Na policama. I sve ko tako lepo knjige, lepo žampo žive na policama. Imate mamu knjigu, tata knjigu, dete knjigu, komšnica knjiga, drugarica knjiga, kolobi, tako, kuma knjiga i tako sve. One su veoma tužne. Znate zašto? Zato što ih deca ne dolaze da ih čitaju. I vaš zadatak je danas da mi svi lepo naučimo zašto je važno da se voli knjiga. Ja imam veoma važan zadatak da vam objasnim zašto je knjiga važna. Ali prvi moj zadatak je da vidim da li vi znate kako treba da se ponašate u biblioteci. Da! Šta se radi u biblioteci? Ajde, ti si prvi. Šta ti radi? Čitamo knjige raznovrsne priče. Onda kad dođete u biblioteku, vi onda lepo stavite nogu ovako na sto, ponašate se, galamite, djeci. Šta treba da se radi u biblioteci? Znači, ja kad dođu ljudi u biblioteku, kažem, tišina, ne znam, učeša, uzmi vam knjigu, šanke i čitaj. Ne treba tako, ne treba na silu. Zato sam ja dovela ovdje jednu moju drugaricu, koja se zove knjiga, i da bi vam objasnila šta je to knjiga, ja ću da zamolim ovdje moju drugaricu, kako ti se zoveš? Vladana. Vladana, Vladana, onako pravi bibliotečki tip. Ima naučare. Mislim, evo, evo, to su te bibliotekarke, čite bibliotekari, nisu baš onako, nije obavezno da imaju naočare, nije obavezno da imaju šali, nije obavezno da imaju kosu, mislim, ne bi bilo trebalo da budu ćelari, ali treba mnogo da vole svoj posao, treba mnogo da vole decu, treba mnogo da vole knjige. Evo, Vladana dođe ovdje kod mene, evo, Vladana, ja sam donela svoju drugaricu knjigu. Vladana, možeš ovako da pridržiš, pošto ja moram da držim ovu motku, mislim, ovaj mikrofon. Evo, znači, ovo je knjiga. I na knjizi nešto piše, ali možeš ovdje iz prvi redova, šta piše na knjizi? Hajde da stvaramo. Hajde da stvaramo. Znam, a možeš li ti, hajde, ko će da pomogne Vladani? Hajde, neki da, hajde. Ja, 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 ja. Evo, da možemo svi da vidimo. Znači, da objasnim šta je to knjiga. Knjiga je jedan papirni stvor u kome se skrivaju velike tajne. Znači, obavezno knjiga mora da ima glavu. Je li istina? Ne! Mora da ima kosu i to šatirano po posljednjem vodi. Ne! Mora da ima naočare. Ne! Mora da ima ruke. Ne! Da u stvari knjiga sve to ima, samo mi to ne vidimo. Sad ću da vam objasnim kako. Znači, ova moja knjiga koja se zove Knjigoslava Knjigoslavljević, inače živna u biblioteci, je jedan veoma čudan stvor. I stvorila je dečja mašta. Zato moja knjiga ima glavu,
i oči, i naočare, i šatiranu kosu, i našminkane, kako lepe oči ima. Poslednje Max Factorova maskara je koristila. Baš je lepa, ali nije tako. Znate li zašto je moja knjiga takva? Može li neko da mi kaže šta je to mašta? Jel može mašta da se pipne? Kaže šta je mašta. Mašta je kad... A te ja sam vidim u to mogu ja znači. I šta je mašta? Ne možeš, kaže tam, Vesna kaže. Mašta je nešto što dete misli u glavi. Jao, što dete misli u glavi. Može učiteljica da mašta? Da. Učiteljica, maštate. Onim one mašte kako ste vi svi dobri, pametni, kako sve živo znate. I onda i bibliotekari maštaju, ali pisci posebno maštaju. I onda, zahvaljujući mašti, naša knjiga može da ima, jao, nešto nam se iscepala knjiga, može da ima sve to. I onda, kada mi imamo maštu, lepo se da oružujemo to maštom,